Doktor, imala sam strašno čudan san preksinoć. Sanjala sam da su me kidnapovali. I šta bi ti sad uradio, recimo, da mene kidnapuju? Pa daj, Anđelka, moja pričaš takve stvari. Šta, nemoj da pričaš, šta bi uradio da me kidnapuju? To bi tebe neko kidnapovao, majke. Što? Pa zbog love, tupane, bre. Tebe zbog love. Ti nemaš dinara na računu, bre. To sad nije važno, uopšte. Znači, pričamo o nekim mogućim situacijama, recimo, da mene stvarno kidnapuju i da ti traže za otkup 100.000 evra. Šta bi uradio? Zvao bi policiju. Ne, ba to ne može policija. Ne, oni ti striktno kažu, nema policije, nema nikoga zoveš, nemaju, ubićemo i tebe i nju, ostavi 100.000 evra u kanti za đubre na izlasku iz grada, imaš 48 sati, šta bi uradio? 48 sati, znači imam. Pa ništa, sačekao bi ja da prođe prvi dan. Što? Zato što posle jednog dana s tobom, oni bi mene zvali da mi plate da te uzmem nazad. Ja se izvinjam.